Dobro uveče, dobro uveče. Dobar dan, tatatatira, hello, how are you? Evo nas u novoj vožnji, najnovijoj, najsvežijoj. Dakle, ovo je taj čuveni 14. februar, dan zaljubljenih. Moram da vam priznam, jako je hladno. Bilo je hladnije nego onih dana što sam imao onaj winter challenge po snegu. Ovo je neki redovan put kada ja idem u grad, kad hoću da se vozam. Ali napravit ću ovde jednu prečicu koju tu i tamo s vremena na vreme napravim, pa presečem, pa ćete vidite kroz kakav sam ja to horor morao da prođem. To je šumetina, nešto su oni tu počeli da ograđuju, što ja nisam znao da tako ide ta ograda i bojao sam se na kraju ovoga ću morati da se vratim zato što nisam znao. E ovako. Kao što vidite, to je trenutna temperatura, a ova dole je kakav je subjektivni osjećaj, naime minus 6. Međutim, na bajsu ja bih rekao da je to jedno minus 15 kad se zajurite malo i kad dune vetar. Tako da stvarno je bilo hladno i kao što već znate, evo ga, to je ta rupa, može se prođe ipak. A pogledajte koji je to horor. Dobro, na kameri je malo se slabije vidi nego što sam ja to video inače, ali ne mnogo slabije, tako da dosta mračno ovdje. To je institut za plućne bolesti ovaj u Sremskoj Kamenici, ko nije upućen. Znači idem u jednu, nemam pojma, opuštenu vožnju noćnu, tako da kažem, hladnu noćnu opuštenu vožnju za dan zaljubljenih, da vidimo kako sam ja to proslavio, tu ljubav. Evo ako, vozao i sad pitao me jedan čovjek kad sam stao u centru, vidjet ćete to kasnije, stao malo da odmorim, par minuta, pre nego što krenem kući, pa me pitao jedan čovjek, kaže, sine, nije li tebi hladno, kako ti to, pa ja tu njemu pokušao da objasnim neke stvari. Uglavnom, posle sam mu rekao, koji je moj kanal, pa da pogleda ako ga interesuje, ima tu svašta, pa sad ako se je upisao i gleda ove videe, eto da ga pozdravim, ne znam mu ime. Šta bih mogao da vam kažem za ovu hladnoću, pa iskreno ja jedno 5-6 dana uopšte nisam seo na bajs, što je jako neverovatno za mene, osim kad padaju kiše. E sad, tih 5-6 dana, kao što sami znate, bilo je onako hladno. Bilo je minus 10, ali nije to neki razlog. Pravi razlog je što sam, onako malo sam umrtljen bio, pošto kao što znate, još uvijek sam nezaposlen i slično, pa u tom nekom čekanju i sve, a jedna meni bliska osoba me je zamolila da malo se pokrene, da ismrša i tako dalje, pa smo išli u šetnje, to su bile šetnje od po 10, 12, pa i 18 km, Tako da sam se bavio više šetanjem nego vožnjem bajsa, a ovo je, to je nedelja, znači, ja rekao, ne mogu više, počela glava da me boli, rekao, kakva tableta, kakvi šta, sedi na bajs i pun gaz. Pošto ja obično, kad tako par dana ne vozim ili nemam neku dobru fizičku aktivnost, naravno se poče boli i glava i noga i dupe i ruke i život i sve živo mi stiže. I onda sednem ja, tako da mene ovdje još uvijek boli glava, imam glavobolju. Ali dok se ja sišao u grad, dok sam se malo zagrao, gotovo glavobolje potpuno nestala, kao i sve druge poteškoće i problemi. Ono što bih vas odmah sad na početku zamolio, evo, posle toliko videa, i zahvalio sam svima što pogledate i po dužini trajanja videa, vidim da svaki video sve više i više minuta u prosjeku se gleda, što svakako za pohvalu. Tako da vam se stvarno zahvaljujem na toj podršci, u tom vidu. Uvek zaboravim da kažem ili kažem na kraju klipa od sat i po vremena, pa ajde da ne bude sad tako. Eto, ta neka podrška, vidim da svi živi youtuberi to radi, svi ostali. Dakle, imam ja taj neki Patreon, čemu služi, pojma nemam, niko se tu neće obogatiti, niti leba najesti. Ali eto, imam ja tu neku svoju Patreon stranicu, pa ako vam je toliko baš stalo i ne znate šta ćete, kao onom prosjeku što gurne šešir, tako gurnite i ovdje nešto, jer valjda to tome služi. Možete posjetiti to, Aleksandar 402, znači sajt Patreon, to je to neke donacije, neke gluposti, slučaje.
E sad, ono što sam rekao da bih vas zamolio da iskoristim ovu priliku dok se vozimo preko mosta i hladimo se do tačke apsolutnog smrzavanja, pa ne, ima tu neke stvari YouTube koje pruža svojim, ajde kažemo, YouTuberima, mada ja sebe još ne smatram stvarno nekim YouTuberom, a to je da morate imati određeni broj pregleda i određeni broj subscribera, odnosno pratioca, da bi imali tu mogućnost neku, odnosno više stvari koje vam olakšava rad, a to je da imate preko 40.000 pogledanih javnih sati vaših videa i 1.000 subscribera. Ovo prvo sam prestigao, ali 1.000 subscribera još nisam došao, pa eto, vas od 350 u ovom momentu, 348, vas 200 redovno gleda ove videe u delovima ili bar pomalo, pa eto vas 200 bar, kad bi poslali i zamolili vaše neke prijatelje, poznanike da zaprate, naravno ne baš bilo koga, nego onaj u kojem mislite da ovako nešto može biti interesantno i korisno, pa pogledajte da to uradite za mene. Ovo je festival, tako su oni to nazvali, festival svetlosti koji se nalazi u Limanskom parku. Mislim da će biti do kraja februara ova postavka ovih svetlosnih figura, šta god daje. Pa ako vam je to interesantno, možete iskoristiti priliku i po ovom divnom hladnom vremenu se prošetati, pogledati kako to izgleda. Čemu služi, pojma nemam. U koju svrhu, isto pojma nemam. Da ružno nije, lepo izgleda, sija onako sve i svašta. Neka kineska kultura, da li to ima veze s kineskom novom godinom, sa čim? Eto, nešto zanimljivo što možete pogledati u Novom Sadu. Možemo nastaviti dalje sa našom vožnjom. Dakle, hladno je. Ja sam poneo sa sobom i ipak sam poneo letnje rukavice. Međutim, šta ja znam, nije mi tako bilo hladno do ovog momenta. Ja sam već bio dosta ugrejan. I kad je tako hladno, tu ima je neka prednost. Morate da vozite tako kao da vas smija neki pas, recimo, koji hoće da vas ujede. A vi morate dati malo više od sebe da bi mu pobegli. E, ova hladna noć i zima vam je to isto, samo vas vija pas 20-30 km dok traje vožnja. Zato što morate stalno da vozite malo brže, malo jače od onoga što bi inače, da bi održali tu svoju temperaturu telesnu. Jer čim stanete ili oslabite, telo počinje se hladi i počinjete da osjećate tu hladnoću. Ove rukavice koje ja sad imam, to su kao neke zimske, mada su potpuno iscepane i gotove su. Naručio sam nove, nikako da stignu. O, Kina je ludilo. Bitno su svetla stigla u Limanski park, moje rukavice ništa. Dobro, čekamo već 3 meseca. Prošlo je već. A vidjet ćemo, će lošte stići ili će stići na leto. Znači, to su neke vožnjice. Kratka je bila vožnja, mislim da nisam imao ni 25 km dok sam kući došao, ali malo je bilo onako jače, ja sam ovdje isekao da najponovo klip traje predugo. Znači, te rukavice, i sam nije mi bilo hladno uopšte, imam dva duksa i ovo što vidite sada, to je neki isto kao duks varijanta na cipzar. Pantalone imam dole neke, nemam podgaće ili kako se to ovaj zove, imam neke posebne stvari na sebi, znači potpuno normalno nešto obučen i pun gas, ne baš pun, ali dobra je bila vožnja, ja sam zadovoljan. I morate tako, inače će vam biti hladno, morate se šta je interesantno kod ovakvih zimskih vožnji, to sam već pričao, trebalo bi da non stop ste u stvari u pokretu i to ne bilo kakvom pokretu, nego malo bržem, recimo kao kad trčite. Znači, ako usporavate, vi dalje trčite, nećete hodati. Tako i ovde.
Jer, kažem, dogod ste u pokretu, neće vam biti hladno. Ja sam ovom, do ovog dela već onako propisno mokar, osjećam i po leđima i svuda. Tako da uopšte ne bi bilo zgodno da ja sad siđem sa bajsa ili napravim neku posebnu pauzu. E sad, to opet zavisi od vas koliko imate snage, energije i volje da, i koliko ćete daleko da se uputite od svoje kuće po ovoj zimi da vozite, zato što morate imati dovoljno snage ako odustanete na pola ili može biti svašta, može to preseći malo i leđa i možete se razboleti i svašta. Znači, uglavnom, dužina vožnje po ovakvim uslovima, hladnim, da kažem, je zavisi od vaše snage i kondicije u stvari. Znači, napravite sebi tako neki. Ako vam uopšte ti savjeti koriste. Sad se krećemo prema... Ja ne odlučujem posebno kuda ću da vozim. Znači, bukvalno na svakoj raskrsnici donesem odluku 2 metra pred raskrsnicu, hoće li levo, desno, pravo ili šta ću. Gledam uglavnom da ne čeka semafor. To mi jako smara. I onda se ja u stanju da odem 5 km na drugu stranu zato što neću da čekam jedan semafor. Ali to je kad nemate neki cilj poseban, nego se samo tako voze, tako muva bez glave, mislim. Ako muva bez glave može da leti uopšte, ne ste ikad to videli ni čuli, ali eto, neka ja budem ta muva bez glave, pošto glavu ovde svakako ne vidite. Tako da ja pred svaku krivinu, raskrsnicu, kao i ovde, odlučujem kuda ću ja to da vozim i gde ću da idem. Možete učiniti sami sebi da vam bude interesantno, kao i meni, što je, pa gledam da prođem kroz neke delove koje davno nisam ili kroz neke situacije. Ono što je caka je da je, obzirom da je hladno, znači gume su naravno hladne, tvrde, što nije dobro za kontakt sa podlogom i svaka vlaga, ako je curila neka voda tokom dana ili neka barica ostala ili bilo šta, to je sada apsolutni led. Znači možete se lako prevariti, čak i ne liči na led nego na vodu, možete se lako prevariti da pređete preko toga ili, ne Bože, zakočite ili skrenete, tog momenta ste do viđenja. Ja mislim da ne može da se stoji po tome koliko je to zaledilo. To je onaj baš ortodoksni led, onaj što ne možete stanete, odmah padate s njega. Sad sam ja odlučio nešto, sad ću se ovde, nešto sam presekao, kao idem prema, u stvari ovo je već ta Cara Dušana čuvena ulica i nastavit ću dalje prema Futoškoj ulici i Futoškom ulicom. Pa ima neki čar i ova vožnja, ova hladna vožnja, zato što baš ta temperatura koja je napolju i vi koliko se ugrete, to je nekakav idealan odnos za ajde kažemo, trošenje energije, pod uslovom da vam nije hladno, naravno. Zato što ako je jako toplo napolju ili ako je hladnije od ovoga, onda imate malo problem sa tim balansom. Ovde je baš super. Ono, hladite se tamo koliko treba, s druge strane se grejete i tako da stalno, jako dugo možete da vozite pun gas. Recimo, ko je u nekom treningu spoljnom, bilo da je trčanje, šta god, će me razumeti šta pričam. Jedino šta ja nosim, a prošli godina to nisam po ovim temperaturama, to je ona maska zimska, koja mi sada zbog grla dosta pomaže i bez toga mogo bi da vozim, ne bi imao problem, ja nikad nemam u vožnji problem, ali posle kad dođem kući prođe sat, dva, osjećam da je malo boli grlo od hladnog vazduha i od cigara, naravno, nećemo se lažemo. I zato sada koristim tu masku, mada disanje vam baš nije najbolje kad imate tu masku na sebi, ali ajde nekako. Ovo je ta čuvena Futoška ulica koja je katastrofalna za biciklove i ima tih ledenih bara svuda. Kažu, sredići to, pa sad ostajem da vidimo, morat ću jedan dan da prođem, kad je dan, da lepo snimim celu ulicu, da vidite i kako to izgleda, oni koji nisu prolazili. Šta mi još ne ide u glavu još uvek? Dosta sam biciklista sreo, jako je hladno, verovatno ljudi idu tu 2-3 ulice i to nisu neki sad sportisti, to su obični ljudi, biciklovi. Nemaju svetla uopšte. Ne samo oni, nego čak i ovi koji se bave kurirstvom, voze hranu na biciklu i te stvari, znači su non stop na bajsu. Ni oni čak nemaju svetlo. To mi je fascinantno da toliko ljudi ne brinu o sebi. Evo ja, vidite kako vozim,
ne sad, nego i kroz one druge klipove gde ste me mnogi kritikovali kakav sam i šta radim, poginuću ili će drugi neki poginuti. Ja kao takav bi se ne bi uputio bez svetla nigde. Koliko sam svestan koliko je to strašno. Ja sam čak napravio sam sebi prednje svetlo, nešto iz majmunisov na power bank da ide, da bude ovo, ono, da pun gas. Tako da, ne znam šta da vam kažem. Napred i nazad morate imati svetla. Ne da vi vidite, nego da vas vide. To je prvenstveno. I pitali ste me, par vas me pitalo kakav ja to pijem šejk, jer sam govorio nekoliko klipova kako se ja hranim i šta. Pa evo, dali ste mi ideju, ja mogu o tome da pričam. Neću sada, naravno, sledeći klik koji bude izašao posle ovoga. Eto, strpite se još 2-3 dana dok ja to izmontiram, napričam šta imam, da to ima nekog smisla. Ali evo da vam kažem za neki uvod, ja sam se time bavio, nutricionizmom inače, i ispitivao sam bukvalno na sebi, kao zamorče sam bio sam sebi, sve varijante ishrane i življenja, i to je trajalo po nekoliko meseci, i sad sam ja došao u neku ravnotežu onoga što meni najviše odgovara, dakle meni, to ću vam ja onda ispričati kako sam ja kroz to prošao, mada ja sam toliko duboko ušao u to da sam ja napravio i sajt koji se time bavi, gde ima potpuno iskrene i korisne savete, ali to je davno bilo, ja ga više ne updateujem zato što se shvatio da ljudi ne žele da žive bolje i da im bude lakše. I držao sam čak i prodavnicu zdrave hrane neke 2 godine i pisao ljudima planove ishrane, planove treninga i svakakve stvari, baš dosta imam iskustva i kod bolesnih stanja i svakakvih. Tako da bi mogao tome da vam pričam danima, ali sam bukvalno prestao da tome više bilo kome šta govorim, zato što ljudi jednostavno neće da slušaju. Ja dođem u situaciju da se izblebetam kao majmunčina, napišem šta napišem, potrudim se, i onda taj neko, to 2 dana i doviđenje, malo je to onako, znate kako to malo. Pogledajte sad ovo. Ovo je led, znači ovde svuda po stazi vam je led. On deluje kao da je voda, ali to je onaj led koji, ja ne znam, to je stanete, ne puca. To je tvrdo, debelo, koliko je debela bara. I tu možete lako se prevariti, to je po celom gradu. I sad celu zimu svih ovih dana je taj led ni ne topi se ni tokom dana. Još gore malo kad ovlaži, tokom dana padate 100%. Tako, zbog toga sam ja prešao na ovaj deo staze. Znači, to što se ishrane tiče, pričat ćemo o nekom drugom videu. Jeste hrana, jeste taj šejk i sve to stoji, ima to svoje mesto. Ali to vam je, kao što sam već jednom govorio, to vam je 1/3 zdravlja. Znači, da bi ostvarili, što bi rekao Ogman Dino, najveći uspeh na svetu, najveći trgovac na svetu, morate da budete kompletna ličnost u nekom delu života, u ovom slučaju zdravlja. Znači, ako imate zdravlje, vi možete da budete prvak sveta čega god želite. Ostalo je do vaše volje i nekog drugih stvari. Znači, 1/3 zdravlja vam je hrana, 1/3 je fizička aktivnost, a 1/3, tako da to podelimo malo nagrubo, bi bila motivacija i emotivna snaga i neki mir. Tako dalje i tako dalje, ali pričat ćemo to u sledećem klipu koji će izaći, šta je danas, je danas je ponedeljak, znači tamo negde, recimo, kažemo, ajde u sredu ili četvrtak, pa eto, zapratite taj kanal ako već niste, ili budite u toku. Ja nemam pojma, ono zvonce čemu služi, svi se nešto kao stisnite zvonce, pa eto, stisnite ga i vi, ili možda ima truba, stisnite trubu ako ima truba. Ajde, dosta zezanja. A nije dosta zezanja, nikad nije dosta, tu smo najviše zbog zezanja, nije ovo online nastava u doba korone, znate već čega. Hladno je, dan je zaljubljenih, u nekim delovima grada nema žive duše, i ovo nije nešto kasno, ovo je, ja ne znam, možda oko 9 uveče. Pritom se ponedeljak i utorak ne radi, znači trebalo bi da bude više ljudi na ulicama. Hladno jeste, ali šta znam, za ove što šete, što se lepo obuku, i nije tako hladno. Ovde su ove sendvičare i sa leve i desne strane ovog bulevara, ili šta je ovo ulica.
i jako puno ljudi čeka red, znači nisam mogao da verujem. S druge strane, da sam išao slučajno, ne bi mogao da prođem od ljudi koji čekaju na girose i hot dogove. Kažu da su ove ulice najbolje u gradu. Kako se zove ulice, jevete, zaboravio sam. Hadži Rumimova, tako nešto, da. Prelazimo sada u Kralja Petra i to je bio taj neki, ajde da kažem, mini krug sa malo jačim gasom, posle 6-7 dana vožnje, posle onog jezera što sam išao, ako ste gledali prethodni klip. I to je neki plan bio da pre večere u stvari odem i da se izdivljam kao majmunčina, kao ta muva bez glave, i da završim u centru Novog Sada, napravim malu pauzu da vidim šta se tamo dešava i pravac kući. To se tako i dogodilo. Nije mi bilo hladno uopšte, ceo put. Tu kad sam stao da odmorim u centru, tu je malo počelo već, zato što sam bio skroz mokar, leđa su mi skroz mokravila. I sad nisam tu više od 10 minuta napravio pauzu i nastavio sam, međutim vrlo brzo sam se ugreo čim sam krenuo. I kažem, morate malo brže da vozite, ako mi smisla samo se provozate, ne da idete do neke druge destinacije, ono kao do kafane ili do nekog, da svratite pa idete bajsom 300 metara, to ne računam. Jedna jako bitna stvar, kad vozite u ovo doba, noću, februaru, po ovoj zimi, računajte da ste potpuno nevidljivi za bilo koga, bez obzira na svetlo koje morate da imate. Vas apsolutno niko ne očekuje da ćete sada prođete, jer svi misle da u ovo doba koga vide na bajsu, to je potpuni ludak. I nisu daleko od istine. Znači, ni pešak koji ide vašom biciklističkom stazom, ni automobil, niko vas apsolutno ne očekuje da ćete vi ošto se pojaviti. Pešaka još tu i tamo mogu da očekuju automobili iza nekog ćoška. Vas ne. A vi ćete svakako mnogo brže proći i prići nekoj situaciji nego što će to pešak da uradi. Tako da toga morate biti svesni, bez obzira na sve zakone i sva pravila. E sad, ovde se dešava nešto interesantno, mislim, pojava, kao pojava interesantna. Prilazimo polako delu užeg centra grada, ka samom centru, u onom spomeniku Miletiću, i ono što sam ja primetio, kao što sam rekao, ovo nije sad neko kasno doba posebno, neki kažem tu tako 9, možda je 9:15, ma nije ni 9:15. I nedelja je, dakle i dalje je vikend, i pritom se ne radi ponedeljak i utorak, i još je uz to dan zaljubljenih, kako to modern svet voli da kaže. I sad polako ulazimo u zonu sumraka. Znate onu seriju gde svi nestanu na ovom svetu? Nema nikog. Vi se probudite i jednostavno svet je takav kakav, jel ste vi jedini u tom svetu. E, ja sam za momenac stekao takav utisak, prolazeći kroz ove ulice. Sad ću vam tačno reći kad počinje zona sumraka. Znači, ovo je sam centar grada, dosta popularan u neko drugo doba godine i situacije, da nije ova viruščina, ako uopšte ima. Ovo je ulica Bluda i Nemorala, tako reći Laze Telečkog, u koju sam ja inače odlazio, nije to ništa sad pogrno posebno. Ovde ne može da se prođe od ljudi u ovo doba godine. I na ovaj dan. Znači, ne može da se prođe. Ovde je kafana do kafane, klub do kluba. Ovde su, ja ne znam, tu ovde 10.000 ljudi ako nema za jedno veče. Da ništa nismo uradili. Pogledajte kako to sad izgleda u ovoj situaciji. Evo, ja ću sad malo i ćutati da čujete da li ima buke uopšte. Eto, kao što ste sami mogli da vidite, znači, nikog živog nema, što je prosto neverovatno u ovo doba godine da je to tako, ali eto. Tu i tamo poneko peva, neki tinejdžeri, da kažemo, su se skupili oko ovih uličnih svirača,
Pa ajde da iskoristim sad ovu priliku. Ivan Ivanović me je zamolio, njega sam pozdravio u prošlom klipu. Ovo mu dođe kao radio, muzički pozdrav i želje, čestitke. Srećan odlazak u vojsku. Samo što ovog puta niko ne ide u vojsku, nego me on zamolio da pozdravim nekog. To jest Dunju Veliković, tako je on napisao, pretpostavljam da je Veličković. Pa eto, nemam pojma ni ko je ni šta je, ja je ovom puta pozdravljam. Odnosno, Ivan je pozdravlja. E, ako smo završili sa tim, kontom kad bi svi rekli da pozdravim po nekog u ovaj klip, bi trajao sat vremena, samo pozdravi čestitke. Nadam se da neću u tom pravcu da idem. Ništa. Dobro, e, to je sad centar. Kao što vidite, ništa se spektakularno ne događa. Prošle godine smo u istom ovo vremenu imali ovde festival ljubavi, bine, rasute nas svuda, srca, vatromete, neke bakljade, svašte bilo, slavio se ljubav. Ove godine izgleda ljubav ne slavimo, zaboravili smo da postoji. Što je, eto tako, da, logičan neki redosled, pošto sad nema nikoga, sad se bojimo ljubavi. Prošle godine smo je želeli, sad se bojimo. Eto koliko mi volimo ljubav i koliko mi nju želimo u stvari. A klip o tome koji sam napravio možete pogledati sad ovde gore desno, kako sam ja video taj datum uopšte i šta mislim o tome. Ok, mala pauza je gotova, vreme je da se krene kući. Razmišljao sam kad sam ovaj video sklapao, da li da stavim neku muziku, da li da samo spustim ovaj zvuk, šta da radim, da li da pričam. Pa rekao, ajde malo da pričamo. Možda volite to da vam ja nešto tu sad pričam, mada teško da ćete nešto pametno moći da izvučete. Možda ovo klipa što bude izašao u ishrani. Tu možete neke beleške povatate ovde. Možda je bolje da sam ćutao i da ste uživali u... Koliko se to da uživati? Postavio sam ovde kameru, podešavanja kamere, tako da bude osjetljivija na svetlost nego inače, obzirom da je mrak. E sad, možda nisam trebao baš toliko da je podesim, zato što sad ove lampe ulične nešto mi deluju onako jako svetle, malo neprirodno. Ali dobro, eto, to mi je nauk za sledeći video. Ako želite video o tome kako podesiti, ako imate GoPro, a ne znate li ste te kupili, šta znači sve one ISO i šuter i pizdarije, sve one što vam se nude, eto, napišite u komentarima pa ćemo napraviti taj neki video. Železnička ulica, Trg Mladenaca, krećemo se, naravno ja idem svoje kući, a vi kude god želite, idem u Sremsku Kamenicu. Cijela vožnja trajala pa neki sat i 15 minuta, ja sam prešao, kažem, nisam 25 km prešao. Uz to neku malu pauzicu. Tako da bilo interesantno, e sad treba smisliti plan kako od ponedeljka, šta dalje, kako trenirati, šta raditi. Nije to neki trening, samo što kažemo treninge. Na treningzima sam ja bio, ne izgledaju mnogo drugačije od ovoga. To je svaki dan po... Ako ste prešli 70 km, smatrate da ništa niste uradili. To je trening, znači... 80, 90, 100, 110 je trening i to je svaki dan, osim nedelje, ovi koji treniraju dobro znaju o čemu govorim. Dakle, to se ja davno prošao. Ovo je sada nešto čisto s ostanem u nekoj mini kondiciji. Eto, toliko je ovo trening. U stvari, ovo nije uopšte trening, nego oni drugi od po 50 km. Ja to tako smatram i doživljavam. Eto, kažem... Bližim se putu prema kući, Kamenici. Još jedan put stvarno hvala vam što ste, što me pratite i što komentarišete najviše, to mi je najinteresantnije. I hvala vam kad me nekad ispravite, nekad pogrešim, kao u vezi onog klipa o track bikesu što sam pričao. Nisam ja tu nešto puno ni pogrešio, možda sam izostavio da kažem, ali eto, korigovali ste me par vas da postoji ipak neki klub u Novom Sadu, što joj stvarno nisam znao, to je Fixed Gear, koji se, nema pojma da li se oni vozaju, šta, to ću svakako da proverim, i da je mogo da se kupi bajs u Novom Sadu ranije, takav,
Eto, ni to nisam znao, hvala vam tome što ste mi sugerisali. Tako da dobro da se dopunjujemo, nismo ovde da bi se nadmetali ko je pametniji, nego da bi bili bolji vi i ja zajedno, što ima veze. Neki ovo mali kanal bit će jednog dana, daći Bog veliki, pa ćemo imati mnogo zanimljivije videe, imat ćemo više kamera, imat ćemo neke druge destinacije, ne samo Novi Sad, ali to najviše, moram iskreno da budem, zavisi od vas. Znači, što više budem imao pregleda ili, da kažemo, subscribera, eto, to će dosta pomoći ovom kanalu što se tiče i opreme i kvaliteta snimanja, a i destinacija. Imam dosta planova. Samo da kažem, ovde sam morao da presečem zato što tamo je policija, nisam mogao da baš tako prođem pored njih preko mosta, pa sam ovde na stepenice, a ovde je sve zaleđeno, znači voda je pljuštala neko ovde kroz stepenice i sad se potpuno zaledila, mogao sam da padnem, da se razbijem kao tikva. Nema veze, nastio sam ovuda on kao nekom pešačkom stazom, žive duše nema, naravno vetar duva, ali brdo je, tako da neću sigurno se ohladiti, snage još imam, hvala Bogu, dovoljno. I eto, to je ta prečica sada, mrak, opet šuma, horror filmovi, strava u ulici Brestova. Ništa, to bi bilo to za ovaj video, mali kratak sadržaj, noćne, zimske, hladne, ljubavno, 14. februarske, zabave i noći. Kažem, hvala vam svima, podelite ovaj video, zamolite te vaše bliske osobe, prijatelji, drugare, ljubavi, koga god, da kome je interesantno, kome mislite, eto, mogao bi da zaprati, da pređemo tih 1000 famoznih, pa da vidimo šta će dalje da se desi. Kažem, imate onaj Patreon kanal u svakom opisu klipa. Ukoliko imate neko zbiljnije pitanje ili bilo šta, neku ponudu, bilo šta što nije baš za komentar ili ovako, imate mail u svakom videu, ispod svakog videa imate moj mail, možete napisati šta god daje, možda neku kritiku ili sugestiju ili bilo šta. I možete i na tom Patreonu to isto da uradite. Eto, tako možemo da imamo finu komunikaciju i možemo da napredimo jedni druge. Ja kažem, ima stvari milion koje ja ne znam, voleo bi da znam, verovatno vas koje to sve interesuje. Pričat ćemo o nekim budućim klipovima, bliži se polako, ali sigurno bliži se sezona, nešto je tu grad Novi Sad za vas koji ste iz Novog Sada ili okoline, grad je pripremio subvencije za kupovinu bicikala, mnogo je tu nejasnih stvari sada, da li će biti 100 evra po biciklu ili će pola cene od celog bicikla, pa sad koliko god on koštao, to ćemo da vidimo. Tako da po zadnjim nekim popisima nas ima 40.000, ne 30, aktivnih biciklista u Novom Sadu, što je značajan broj i dovoljno za otvaranje bilo kakvih tema, jer to je već jedna kritična masa koja ozbiljno doprinosi saobraćaju, odnosno utiče na saobraćaj. E, to bi bilo to. Želim vam sve najbolje, pa do sledećeg klipa o ishrani i zdravlju. Pozdrav!